Našoj lopti. A to nije vaša lopta, već moj svemirski brod Mlečni putnik 121. Ja sam Marsimilijan sa planete Mars. Ti si Marsovac! Aha. To je nemoguće. To ti je neki kostim za noć veštica. Jao! Lola, nemoj tako s gostima. Dobrodošao na zemlju, Marsimilijane. Otkud znamo da je pravi Marsovac? Marsovac je. U školi na Marsu dobio sam domaći zadatak da proučavam jedan dan u životu Zemljana. Ali, avaj, putovao sam 50 miliona kilometara da bi svi bežali od mene i optuživali me da hoću da zauzmem ovu prljavu, zagađenu planetu. Svašta. Da nisam upoznao vas, već bih pomislio da su svi Zemljani tako negostoljubivi. Mi ćemo da ti pomognemo. Hajde, uradi ponovo ono, kako se zove, kad pomereš stvari umom. Zemljani, dve ruke, dve noge, samo dva oka i nemaju pojma o telekinezi. Telekineza? A šta je to? Neko tele iz Kine? Snimaš? Bljak! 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 Kao Zemljanin, ne možeš da koristiš telekinezu. Posebno ne pred mamom. Ima da nas telekinira na Jupiter ako te vidi. Lola, Mila, perite zube pa na spavanje. Neka, hvala. Ja ću preskočiti to pranje zuba. Mislim da sam shvatio kako se to radi. Iskoristit ću vaše odsustvo da ažuriram podatke. Zemljani, peru zube, peru zube, peru zube, peru zube, peru zube. O, mora da su se baterije istrošile. Možda
da se jednostavno vratio na svoju planetu. Završio je zadatak. Tek tako, bez pozdrava. Smiri, Ana, smiri se, smiri se. Možeš ti to i bez telekinese, smiri se. Dosta sam bio zemljanin. Pozdraviš. Pa naravno. I da vam kažem da računate na mene ako budete imale domaći zadatak. Jedan dan na Marsu. Doviđenja, drage zemljanke. A da nas pustiš? A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama.